Da pričamo o tome, da li da ne, morat ću. Ćao svima, ja sam Nale i dobrodošli na moj kanal. Evo ovako, ovo će biti story time. Moram da vam ispričam što se, ne samo trenutno, što se generalno dešava, vezano za moje okruženje, to jest moje komšije. Dakle, evo ovako, imam u komšiluku jednu porodicu koja preko puta nas malte ne živi i s kojom sam se ja ranije, mislim, kao dete družila i do nekih, da kažemo, 20 i nekih 7-8 godina bila dobar prijatelj, čak smo trebali da se kumimo i tako dalje. To su dva brata, njihove roditelje, koji su nam bukvalno malo ne prvi komši, ono. Odrasla sam s njima, znamo se ceo život i tako dalje, ali je to puklo. Puklo je iz više razloga, ali ja ću vam reći sada zašto i zbog čega i kakvi su to ljudi i zaista moram da se izjedam nekome. Moram, ovo jače od mene. Dakle, šta se dešava? Mi smo se družili dosta godina i svaki put kad ja dođem na odmor, tad sam živjela u Nemačkoj, svaki put kad ja dođem na godišnji odmor, meni njih jako žao bilo, u jednom trenutku su bili jako siromašni, nisu malo te ne imali ni leba da jedu, ono, mazali su majonez na hleb i tako dalje i zaista su bili u lošoj situaciji životno i niti su izlazili, nisu imali nešto ni prijatelji i tako dalje. I ja kad dođem na odmor i ono fazon, ajde kao izlazimo zajedno, ajde kao, mislim, mogu ja sebi platim taksi, vrate, boli me dupe, realno, ali ajde vodila sam njih, ono, kad smo izlazili, ajde platim, uglavnom sam ja plaćala. I onda sam tu osjetila, već i tada sam osjetila neku dozu ljubomore. Dakle, fazon ono kad izađemo negdje i kao ajde hoću da platim račun, ovaj jedan od ta dva brata kaže mu, ej daj mi pare kao idem ja da platim. Okej, zašto? Mislim, kakve veze ima da li ja platila ili ti platila, ali ne, on je htio da izigrava da se kurči pred tim ljudima koji su bili prisutni, kako on ima cash da plati, kako on pitan daja. On je težak kompleksaš, znači on je zaista težak kompleksaš. U drugi manje više, ali on je ober kompleksaš. I što se dešava, dakle, to je se vuklo godinama tako, dakle, oni nisu izašli, oni su, roditelji su se radovali da ja dođem na godišnji odmor, leti zimi, kao da im deca izađu negdje, ali bukvalno, oni su mi to rekli milion puta. E sad što se desilo, oni su imali jednu još drugaricu koja je, devojka živjela daleko, dosta od njih, ona živjela na Vidikovcu, to je Petlo Brdo tamo gore, mi smo ovdje opština Grocka, tako da to nije baš blizu, devojka nije imala ni auto, mislim, ona je dolaza zaista na svaki njihov rođendan, slavu rođenih roditelja, znači noncov je dolazila, vrate, ono je prevozom, zaista, stvarno je pravi prijatelj, uvijek im pomagala kad je mogla i kad god im nešto trebalo, oni su nju cimali, kao zajmili pare od njenog nekog dečka, ne znam šta sve nisu radili, zaista mi uvijek im je činila i mi smo se isto družili, ja smijela se dobro s tom devojkom i tu je bio još jedan naš zajednički prijatelj koji više nije među nama, ali neću sad o toj temi, dakle, i on se isto družio jako, jako im je pomagao, mnogo im je pomagao, pogotovo njegov otac im je mnogo pomagao. On je zaista uvijek isto bio tip kao ja, ono, kad izađemo on plaća, uglavnom, znaš, ono, nekako financiru ih je isto. Šta se dešava? Dakle, ja se selim za Srbiju i otvaram salon. Na otvaranju mog salona jedan je bio prisutan, drugi nije. Ne znam, mislim da bio, tad nije bio ni u zemlji nešto, čini mi se da nije bio tu, ali ja sam tu živjela blizu, oni, niko od njih, meni više posto toga nije ušao u radnju. Družili smo se ceo život, bili smo najbolji friendovi, znači najbolji friendovi. I si toliko ljubomoran da ti ne možeš da meni usput, da svratiš, da me nazoveš, da kažeš, ej, tu sam u blizini. Tek kad sam se preselila u Srbiju, tek sam onda vidjela kakvi su i šta su i tek sam se onda razočarala. Dakle, nisu, bukvalno od puta gdje sam ja živjela, dakle, do mog salona ima neki giros. Ja idem ono kao uvečerno sam tu nešto prolazila i vidim oni sede tu jedu. To od moje kuće ono bilo udaljeno 200 metara, ti si meni došao maltene pred vrata, nećeš da se javiš, nećeš kažeš, ej, tu sam blizu, ajde svrati ti kao na giros ili ajde, naš, tu smo, ono, ne, brate, ono, kao. I onda su krenule još druge neke stvari da se dešavaju, gdje sam zaista rekla, brate, mili, nikad više. I onda sam se malo intenzivnije počela družiti sa tim dečkom i s tom devojkom koji su isto druže s njima, koji su isto prestali da se druže s njima iz prostog razloga, jer je taj lik isto skonto da ga oni samo koriste i da ga pljuju, ali znači šta je fora, sjeli smo na strojenom zajedno bili i kao, hej, znaš što su sve o tebi pričali, to, a, znaš što su o tebi pričali, to. Znači oni sede sa mnom, pričaju o njoj, sede s njom, pričaju o meni i o tom trećem drugu, sede s njim, pričaju o nama. Znači oni jednog u drugog ogovaraju, oni to dan danas rade. Ima još jedan dečko koji se s njima druži dan danas, on, ja mislim, je najgluplji u celoj priči. O njemu, to im je neki kum, o njemu su pričali najgore gadosti. Sprdali se, on ima neko romsko poreklo ili neko od roditelja, oni su se na tome toliko sprdali da je meni to bilo jadno. Taj dečko im isto mnogo pomagao, ali muzi kravu dok možeš, ali bukvalno. Znači, zli ljudi. Ne samo njih dvoje, kao njih dvoje, nego
Prate i roditelji. Roditelji koji to podržavaju. Dakle, roditelji koji, koji u jednom trenutku kad se vidi da se ja nastavljam da družim sa, sa tim dečkom i s tom devojkom, iz ljubomore, spakosti su svašta meni pričali. Znači, do te mere da, brate, znači, ono fazom, je li moguće da vi toliko lažete? Je li moguće da vi toliko izmišljate? Je li moguće da ste vi toliko iskompleksirani ljubomorni? Dakle, neverovatno. Znate ono, kad... Znaš, nisam ja kriva što moji roditelji, jebi ga, moj tata je radio cijelo život u Nemačku, isto kao i moja mama, a oni su, brate, već 20 godina ne radi ništa. Znači, ja otkad znam, brate, za njih ovaj jedan radi, brate, ma oba dvoje rade, brate, cijelo život i financiraju i majku i oca koji su lenje bube, koji nikad nisu hteli da rade i koji su se izbjegavali, samo ajde nek nas financiraju, deca, boli nas dupe. Lenčuge sad su se sjetili kao da rade zbog penzije nešto kao sada pre koju godinu. Čiste tuđe WC-eve i to. Užas. Šta se dešava? Dakle, mi smo svi prestali da se družimo sa njima, niko više nije to da se druži s njima, ono ko, brate, bežite od nas, samo se sklonite, ono, samo se sklonite. Za mene su oni, verujte mi, živi preko puta mene, faktički malte ne vidim svaki dan, verujte mi, kad je vidim, kao da sam bilo takvog prolaznika, totalno su mi strani, znaš kad imaš osjećaj da te ljude nikad poznavao nisi, nikada, ali ja njih, oni meni ne zanimaju, ja niti pričam o njima, niti su oni meni interesantni, niti njihov bedan i jadan život meni može biti iole interesantan, ništa, znači bukvalno ništa, bednici, jadnici, slepci, uvijek bili bit će. Međutim, što se dešava? Dakle, ali oni mene ne mogu da puste na miru. To je već preko 9 godina od kad ja nemam nikakvu... A da, još jedna stvar. Kad sam ja prestala da pričam o meni, oni su u tom nekom mom drugaru isto pričali kao najgore neke stvari koje nemaju veze sa mozgom i on je meni to ispričao da su moji roditelji popizdali. I isto prestala da pričam s njima i oni nemaju kontakt, nemaju ne žele ni da ih vide. Ono, bukvalno, znači, ono, užas. I šta se dešava? Dakle, u jednom trenutku dok sam ja živjela na Djermu, ja sam dolazila vikendom ovdje kući jer imala sam, mislim, Teo je volio da ono, vikendom dođi, mi smo volili iskreno. I pošto ni ja ni Keva ne vozimo, a tata je bio u Nemačkoj, mi smo dolazili taksijem. Znači, s tim, sa psom, brate, prevozom, nisam luda, brate, ono. Sad je njima to trnu u oko, zašto se mi vozamo taksijem, brate? Zašto mi plaćamo 2000 dinara taksi? Ono, kao, kako je moguće, kao? I oni su u jednom trenutku nazvali moj to jest mog oca u Nemačku. Nisam imali šta drugo da kažu, nego, a ne pričaju s njima, nemam otac, nema kontakt, ne želi da priča s njima, smijem se, ono, bukvalno. Nazvali mog oca kao, samo da znaš kao da se tvoja žena i tvoja ćerka kao vozikaju taksijem. Moj tata kao fazono kao, i? Ja troša tvoje ili moje pare, kao, u čemu je problem, kao, pa ne, to kao, oni sede na terasi i smeju se. Pa šta treba da plaču? Kao, mi sedimo na terasi, sopstveno na terasi, mi, ja i ona pijemo kafu i mi se smijemo. Šta treba da plačem? Kao, bi volio da mi vidiš da plačem. Ma, i tu nešto, i daj, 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 i ja kao, da, i ona više nije znao šta kaže, ja rekao kao, ej, znaš, i tvoja ćerka uznemirava moga sina, on njega zove kao dva noću i preti mu. Okej. Okay. Kao prvo, tada nisam imala ni broja više. Tvoj mi crko telefon gdje su mi bili svi njihovi brojevi. Nemam broja, niti me zanima. Nakon 9 godina, ne, to je bilo možda nakon, nije bilo ni 9, možda nakon 5 godina, 6, tako nešto. Ja zovem tvoga sina s kojim ne želim ni ga vidim, nebitna ličnost. Apsolutna. I pretim. A da, ona kaže, i ne smije da prođe pored naše kuće, ona se plaši. Kako ti ja pretim, a ja se plašim? Znači, ako nekome pretim, onda ga se ne plašim, ona mu pretim, jel tako? Nema logike. U tom trenutku je samo htio da zavadi mene sa roditeljima, to jest ne mene sa roditeljima, nego htio da zavadi nas generalno u kući, znači mene, majka, ocu, to jest da sad moj otac, šta vi trošite pare, taj fazon, moj otac, brate, boli ga, dupe, trošite koliko god hoćete. Njima je samo krivo zbog tog novca. Dakle, meni je jadno kad neko koji je Lezi Lebović, cijel život, slepac, loš čovjek, zlo, nekome... Nabacio na nos kao, eto, znaš, kao ti voziš se taksim, ti imaš, kao, jebi ga, oni žive, oni su do pre par godina imali, pazite, sramota, ali stvarno sramota, da ti ne možeš dotle da se skućiš, oni su spavali na onom duplom krevetu, znate, ono, kao na sprat, ono, sa 20 i nekoliko godina su spavali tako, u istoj prostori sa roditeljima, kao, a fazon, okej, okay, nisam ti ja kriva, znači oni, ja neću da suđem sada, daleko od toga da sam nešto, sirotinja i to. Dakle, oni da su hteli, mogli su, nego nisu, brate. U tome jeste stvar, znači niko njih nije radio, sem pazite, roditelji nisu radili, ali su deca radili. Znači, da nema deca, ovi matori ne bi imali što da jedu. I dan danas je tako. Tako da, zaista, dakle, tu mi već, tad mi već bio pukao film, ali iskreno, da vam kažem jednu stvar, dakle, meni je smešno kad ja njih, pazite, neću sad se hvalim, ali brate, ulica nam ovako, oni su ti fazon ono, se ne kaže Marinkova bar, vratno isto ima lepe kuće, ali oni su, ono, katastrofa, a mi kao da smo, ne znam,
I sad je to njima krivo. Zašto su stavili kameru? Zašto su stavili alarm? Zašto ovo? Zašto ono? Odakle ovo? Pa sad tata kupio novo auto, iskeširao dosta para, pa sad krivo ovo, krivo ono. Ljubomora! Ko ti je kriv? Znači, ja ti nisam kriva. Ja ako ti nisam pomagala, nisam ti ni odmagala. Ako mene nisi iskorištavao i trošio moj novac, koji sam ja... Da, by the way, i pozajmljivala sam im čak i novac. Kad nisu imali nešto, su trebali nešto za neka kola, nikad te pare u životu vidjela nisam. Kupovala im svake godine majice, košulje, garderobu, neku iz Nemačke im donosila, poklanjala im svaki godišnji odmor. I kad su mali bili pernice za školu, ovo, ona, ja sam im non stop donosila. Od njih ništa u životu dobila, nisam aman ništa. Tako da, takvi ljudi su meni dno dna, paraziti društva, paraziti okruženja, a najveći pisar cele priče, slušaj se, znači tu sam bila šokirana, upoznam slučajno nekog lika od moje drugarice, nekog poznanika, ono, njegovom kafiću smo se malo, znali smo se na Face, ali nismo se znali lično, poznamo se mi, i ono ako me gleda kao, jebote, sad znam ko si ti, ko sam, ja o tebi su pričali, ovaj, jedan kupo valjda farbu, što već u njegove radnje, toli već, pazi, tip mene ne zna, ne zna ko sam ja, ne zna ko sam ja, on nikad čuo za mene, razumeš? Ovaj me ljaga kod njega, pričaš o osobi, sad kako bi ošao kod Pere i pričala tamo nekom, ne znam, petom liku tamo, ovaj, ko on uopšte ne zna, kakve veze ima? I kaže, jebote, znaš šta su oni sve o tebi pričali, kao, ja sam mislila ti si neka babaroga, ono kao, ti si super lik, tip se oduševio tada, ono kao, haha, smijem se, ono, bukvalno. Onda najveći hit, još jedan hit, jako drugarica na slavu i tu sedi jedan deka mi, haha, pričam, ja kaže, a ti si ta? Ja kao, ja sam ko? Kaže, ja, ovi su mi pričali, ona nešto sarađivala s njima šta li već. Ja sam, ja znam, tu isto neka komšnica, nemam veze s devojkom, brate, ne zna ona mene, ne znam ja nju, brate. Ovi me isto ljagali kod nje. Dakle, ljagali me kod ljudi koji me uopšte ne znaju. Meni je to toliko smešno. Ona faza kao, sad ću da te uništim, sad ću da te ljagam, pričat ću neistinu, sad ću da pričam da je tu napokon si ti neka zloća. Ove, a u stvari samo prikrivaš koliko si ti zlo i koliko si ti loš čovjek. A to su svi ljudi zaista shvatili, baš ti ljudi kojima ste vi o meni pričali, sada ove, mene hvale i meni lepo, sa mnom su super, a vas nešto negative pretjerano. Tako da, a i što su o vama pričali, bolje ne pričam, ali nije ni bitno. I svi uglavnom imaju isto mišljenje njima, to su ljudi koji nemaju nikad prijatelja, koji nemaju duže od godinu, dve, tri prijatelja. Ja sam jedini prijatelj bila koji su zaista imali toliko dugo, s obzirom da sam ja živjela u Njemačkoj, kad se sabereš nismo ni mi dugo bili prijatelji. Tako da, realno, žali Bože. Ali, znate šta ono, ajde posvađa se sa nekim, ajde, ali pazite, ti to koristiš nekoga, koristiš njega, znači koristiš ga maksimalno, zato što taj sažalio. Znate mi koliko puta mi odemo negdje na klopu, ajde ja platim nama klopu i znam da mu roditelji sede kući da nemaju što da jedu. Ja kažem, ajde napravite još dve pice da odnesemo. Meni je bilo žao da gledam da oni eto jedu, a sad da roditelji znam da nemaju što da jedu kući. Znači, katastrofa. A sada kao nešto misle da su se osilili, kao sad su oni nešto ono kao bitni, nisu ništa bitni, i dalje su slepci, ali misle, to je njihovo mislima. Ovaj, pogotovo taj kompleksaš, on je težak kompleks. Ovaj drugi manje više, on je prikolica, znači on radi kako mu ovaj svira. Ovaj, osilio se sad nešto tu, i da, u jednom trenutku, to je najveći bio biser. Pazite koliko su oni slepici, ja to moram da vam ispričam. Dakle, nasipali su nam ulicom struganom asfaltom i... To, by the way, to sam ja organizovala, zato što sam dobro s nekim ljudima iz opštine. Šta se dešava? Donose oni to, ovi, pazite, to je za ulicu, ovi istrčavaju sa kolicima iz dvorišta i trpaju, skidaju bukvalno taj strugani asfalt sa poda, sa ulice i odnose u svoje dvorište. Odnose ono što pripada celoj ulici, odnose u svoje dvorište i onda su zamolili ovog tipa koji izvalio to da njemu to povalja po dvorištu, da njemu faktički od državnog novca, jeste koji mi svi by the way plaćamo, ovaj, eto malo tog struganog asfalta izravna mu taj plac. To kad se desilo, cijel komšiluk je ono pizdeo, mislim svi ih ne vole, znači niko ih ne voli, realno niko ih ne voli, samo par nekih slepaca koji su, nisu baš svi svoji, koji mogu da manipulišu, ali realno malo je takvih. Jedan najstariji komšija ovdje kod nas, ovaj, on je isto izašao kao fazonu, a s njimi su bili kao dobri do tada, kao bili su okej, s njima okej odnosima, ali nisu bili ono kao, ovi generalno negative, ali nisu sad ono bili kao, by the way, najbolji.
Izlazi sad taj čovjek koji ima 80 godina, sad se raspravlja s njima i taj kompleksaš mu se unosi u facu, vređa ga, napada ga. Znači, mi smo bili ono spremni da zovemo istog momenta policiju, jer ko, brate, ne znaš da ga nabode, brate, ne do Bog. Pritome, a da, taj kompleksaš generalno, je neku babu udario na nekom pešačkom prelazu, kolima zima je bila, udario neku babu i pobegao, ono kao, i tu se godinama tužio oko toga, na kraju ta baba umrla, koliko sam čula. A on to čak i krio od roditelja, to je od oca to krio, da ne sazna slučajno, da on udario babu i da se ne znam koliko pare dao na advokata i tako dalje. No nevim da se vratimo na ovu ulicu. Dakle, unosi se tom čovjeku, mi ko bili šokirani. Pritom je, ispred naše kuće su baš ono dosta tog asfalta istovarili i tu neki kao, ima neki kanal. Sve tu taj kanal upali. Moje keve, to je to kanala vadi, da je bukvalno tu odvod ide. Vadi odatle i da bi izravnalo ulicu, a ovaj uzima i trpa u tako lica. Isti taj asfalt. I on mu pogleda kao, ko je alo bre, kao fazon, kao nemoj da te udarim ovom lopatom, kao krenu tu da je preti. Pritome, da sam ja to vidjela u tom momentu, ja nisam bila tu, ja sam bila u kući, da sam to vidjela, istog momenta bi zvala policiju. Znači, svaki put bude li išta bilo, ja sam ti od onih koji odmah zove policiju, znači boli me dupe, imat ćeš 55.000 prijeva što se mene tiče. Dakle, ja ne znam, ja bi za moje roditelje ubila, ali bukvalno, ali da se neko tako ponaša dno dna. Pritom je najveći biser, slušajte sad ovo, ovo isto moram da mi ispričam. Dakle, ovi komšije preko puta nas kojima smo okej, tu nekad parkiramo preko puta naše auto i što se desilo, čovjek je nešto u brzinu nije lepo uključio i rikverc krenuo malo brže i udario naše auto. E, on je kriv, okej, mi sad rešli, ajde, kao on će da plati štetu, nikakav problem. Šta je bilo? Dakle, on je tada još bio okej sa njima, dakle bili su okej odnosima i on je rekao, pošto on ima neku radionicu tu, ove farbaju kola i popravljaju, kao, pazite, mi ne pričamo s tim ljudima, ne pričamo, znači mi smo na krvi nož pozavađeni sa njima i sad su oni njega ubedili kako bi bilo najbolje da mi popravljamo kola kod njih jer bi on kao jeftinije prošao nego da odemo neki servis tu u blizini. Ljudi, vi stvarno mislite da bi ja ostavila kola kod nekoga s kim ne pričam? Znači, znam da mi može da čačka na kočicama, da može da napravi neki haos, da mi nešto pokvari, nama nam izvedi neki deo. Ste vi normalni, brate? Mi rekla vam čoveku kao fazonu, kao, izvini, molim te, znači mi kod njih nećemo popravljati, ti kako hoćeš, brate, razumeš? I sad je ta šteta ispala nekih 17-18.000, ne znam koliko je tačno bio iznos. I sad su ovi njemu tovili glavu, eto, vidiš da si bio kod nas, ti bi jeftinije prošao, eto, pa pokušali njega da zavade sa nama. Čak i u nekom momentu čak i taj čovjek poverao njima, dok nije skontao zaista nakon tog incidenta kakvi su to debili i sad ono beži od njih ono glavom bez obzira. Tako da, zaista, znači kad imaš ljude koji su takvi, još jedna stvar, ja uvijek vjerujem u karmu i karma je pokazatelj da zaista postoji definitivno u mom životu zaista ljudi koji su meni mnogo loše činili ili mnogo loše želili su mnogo loše prošli i to je zaista tako. Što se desilo, taj kompleksaš se na posao nešto spalio i dosta dela tela mu bilo spaljeno i dugo je bio u bolnici. I sjećam se, smo komentarisali baš ja i ta njihova isto bivša drugarica kao brate, ono kao, znaš, svak dobio život ono što zasluži, definitivno. Nećemo se svetimo nikom, ali zaista na kraju tako ispadne. A najveći, pošto se on uvijek sprdao kao sa ljudima koji nisu iz Srbije, kao on glavno glumi nekog baju, i uvijek se sprdao Bosancima, znači uvijek se rugao Bosancima, pogotovo ovaj drugi. I sad ima ženu Bosanku koja je mu došla iz Bosne, ono kao. Da, ono čega se rugaš, čega se stidiš, na kraju dobiješ. Tako da, dno dna, ali bukvalno dno dna. Tako da, meni je to jadno. Meni su takvi ljudi bukvalno ono crno ispod noktiju. Znači, ja ih ne primećujem. Znači, kad nekog ne primećuješ. E sad, još jedna stvar. Meni se strina u kuću do nas doselila, koja tu nije živjela i s kojim nismo u dobrim odnosima. I ovi bukvalno hejtuju nju. Nju, ona bukvalno pune protiv nas. Meni to smešno, mi znamo što oni rade, znamo kako su ja, ako ih ja ne poznajem, niko ih ne poznaje, ja ih poznajem, verujte mi, najbolje i znam na što su spremni. Meni to smešno, meni je zaista smešno koliko smo mi njima interesantni, koliko je naš život njima interesantan, koliko smo mi njima trnu u oko da oni to more da rade, koliko su oni ljubomori, by the way. Ta ljubomor će da ih izjede, a meni još, a ja namjerno volim još da prekusim. Kad vidim da su ljubomori, ja ću biti još, namjerno ću da im ono radim što ih najviše boli, jer takvi ljudi ne zaslužuju ništa, znači ne zaslužuju ništa bolje, i od takvi ljudi treba se skloniti i ja, eto, zaista znam da će Bog nagraditi mene svakako, uglavnom me nagrađuje, a da će takvi ljudi dobiti u životu ono što trebaju, tako da,
strašno, ali strašno. Tako da, eto, to je trenutna situacija s mojim komšilukom. Ovaj, pritom, pola ulica im se smije. Dakle, to je najveći, kad sretneš neku komšinicu, kao si prevrću oči, kao... dakle, oni koji misle čak da su im prijatelji im se smiju za leđa i ne podnose ih. Tako da, ovaj, smiješni su zaista, ali dobro, bože moj, ono, kao nek žive u svom jadnom i bednom i siromašnom i nisu oni siromašni, u smislu siromašni nemaju par, oni su ovde siromašni, ovde, vrlo, a pritom su neobrazovani i nekulturni, tako da to, o tome da ne pričamo, by the way. Eto, to sam morala da iznesem, nekako, morala sam to da podelim sa vama, definitivno, ali eto, to je jebik kad imaš takav komšiluk. Tako da, eto, to je jedna porodica koja remeti bukvalno celu ulicu i koja nikad nema para ni za šta. Kad treba nešto se uradi u ulici, nešto, ne, oni nemaju para, oni neće, ne mogu oni nemaju, oni su jadni, oni nikad ništa nemaju. Bože me sačuvaj, užas. Ovaj, a na crno rade godinama, ono. No, nećemo o tome. Ništa, to bi bilo to. Dakle, napišite mi dole u komentare da li vi imate probleme s nekim komšilukom, s kim se vi uzavađaju, šta vam se desilo s nekim prijateljima s kojima ne pričate, da li vas neko izdao, prodao ili ne znam ti šta, to dole u komentare, baš bi volio da znam šta se vama dešava. Ovaj, eto, komentare, lajkove, subscribe, znate šta treba da radite i slobodno ovaj moj drugi kanal, ovaj, subscribe-ajte, stavit ću ga dole u info box. Tako da, vidimo se sljedeći put. Ćao!